I šta ćemo da crtamo? Samo trenutak. Eto, crtat ćete Spidermana. Super! Hoću što pre da počnem. O, nemamo mnogo vremena. Odmah ću da krenem. Od čega da počnem? O, da! Uzet ću svesku na kocke. Crtam po kvadratićima. Tako je. A sad ću sve obojiti. Ovo je tako zabavno. Cool! Još malo. Hej, Britney! Jesi ti dobacila papir? Sve mi je dosadilo. Ništa mi ne ide. Pokušat ću ponovo. Aha. Hajde. Ne, sve nije to. Ovo je užasan crtež. Bobby, zašto se smiješ? Šta? Već si nacrtao? A šta ja da radim? O, tačno, znam. Treba mi čist papir i kamera. Slikat ću Spidermana. Odličan kadar. A sad ću ga iseći. Da, tako je. Pažljivo. To je to. Yes! Ostalo je zalepiti na papir. Cool! Ja sam završila. Ostalo još nekoliko sekundi. Stop! Želim da vidim vaše crteže. Bobby, šta si uradio? Nije loše. Može da prođe. A šta je kod Britney? Wow! Čekaj, zašto je papir prazan? Stani! Nemoguće! Zar si htjela da nas prevariš? Ovo nije crtež, već slika. To nije u redu. Pobedio je Bobby. Spidermanu, ideš kod Bobija. Hajde! O, šta je ovo? O, šećerna vuna, super! Šta, idemo da spašavamo svijet? Odlično! A šta radimo na krovu? A, plašim se! Sve u redu! A gde smo to sada? O, na igralištu, cool! A sada letimo! Samo pogledajte kakvu slatku macu ima. Tako je lepa. Ovo je vaš novi zadatak. Hajde, deco, krenite da crtate. Wow, to je odličan zadatak. Odmah ću da počnem. Imam ovdje čepkicu, ali ne odgovara mi. Uzet ću svoju šminku. A da vidimo šta ima ovdje. O, uzet ću olovku. Odlično. A sada mogu početi da crtam. Odlično mi ide. Aha, polako. A dodat ću malo detalja. Ispada baš lijepo. A sada to mogu obojiti. Da, koristit ću čepkicu i boje. Joj, kako je lijepo. Divno. Mačka mi je ispala tako slatka. Baš mi se sviđa. O, da. Mnogo je lijepa, zar ne? O, kako ja da nacrtam mačku? O, tačno. Mogu nacrtati mačku direktno na svom licu. Da, to će biti pravi akvagrim. Prelepo. Hajde, još malo. Odlično. Bobby, šta s tobom? To je buduća mačka. Napravit ću otisak na papiru. Super. A sada dodajem detalje uz pomoć boje i četkice. O, da. Sada to više liči na mačku, jel da? Još par detalja, to je to. Deco, vreme isteklo. Hoću da vidim vaše mačke. Šta je kod Britney? Pa dobro, šta je kod Bobija? Bobby, ovo je strašno. A Britney, svaka čast, ti si pobedila. Tvoj crtež je najbolji. Možeš uzeti ovu lepu macu. Izvoli. Tako slatka. Volim te. Ideja. Odmah se vraćam. Idemo u šetnju. O, da. A sada hajmo na večeru. Da li voliš suši? Izvoli, to jedi.
Završit ćemo dan na modnoj reviji. A sad će vaš poklon biti ogroman gumeni medved. Jeste li spremni? Hajde onda krenite da crtate. Odmah. Dobro, znam šta da radim. Uzet ću četkicu. A šta je sa Bobijem? Čudno. Ukočio se. Pa dobro. Onda ću ja prvo nacrtati. A prvo treba napraviti konturu. Uradit ću to naranđastom bojom. Super! A sada sve treba obojiti. Odlično! Sada crtam lice. I usta. Kakva lepota! Već zamišljam kako ću pojesti ovog medveda. Biće tako sladak i ukusan. O, da. Otkinut ću mu glavu i pojesti svu do kraja. Biće mi tako lepo. O, da. Bobi, šta radiš? A da li stvarno jedeš papir? Jesi poludeo? Šta? O, zamislio sam se. Kako odvratno. Jao, ostalo je malo vremena. Šta da radim? Moram brzo nešto da smislim. Sad ću brzo napraviti nešto od papira. Da, tako, spojit ću sve zajedno. Hajde, hajde. Valjda će uspeti nešto. O, tačno. Treba nacrtati njuškicu. Oči. Nosić. I eto. Ups, vreme isteklo. A deco, da vidim šta imate. A Bobby? Wow, kako slatko i originalno, svaka čast. To nije loše. A šta je kod Britney? Kakav lep crtež. Odlučila sam, pobedila je Britney. Znala sam da je moj crtež najbolji. A ti si izgubio, Bobby. Hajde, dajte mi brzo tog medu. Kako je težak. Sad ću ga pojesti, a ti nećeš. Odmah ću probati. Da, to je prelepo. Šta je, Bobby? O, daj meni malo. Šta? Naravno da ne. A sada hajde da nacrtate tortu. A gledajte kako je lepa. A možete početi ako ste spremni. Da, ja ću sigurno pobediti. To ćemo još vidjeti, Britney. Dakle, uzimam četkicu i boju. Prvo ću istisnuti sve boje redom na papir. Tako je. A zatim ću sve razmazati prstima. O da, ispada baš zanimljivo. Sviđa mi se. Šta si to radio, Bobby? Gluposti. Ok, od čega ja da počnem? O, znam. Uzet ću sunđer i nož. Sad ću iseći oblik torte iz papira. Da, tako je. A sada stavljam šablon na beli papir. Zatim na sunđer istiskam boje različitih nijansi. A posle nanosim sve na papir. Gledajte, ispalo je sjajno. Šta misliš, Bobby? Da, znam da mi zavidiš. Poslednje sekunde, to je to. Stop. Da vidimo šta ste napravili, Bobby. Joj, to je nešto odvratno. A šta je kod Britney? Wow, kako lepo. Torta je 100% tvoje. Zaslužila si. O, kako lepo. Cijela torta i potpuno moje. Ovo je najbolji poklon. Odmah ću da je probam. O, da? Čak je i unutra šarena. Šta? Skloni svoju ruku, Bobby. Tebi neću dati, marš. Ipak znaš, žao mi te. Dobro, uzmi jedan komadić. Uživaj. O, baš ti hvala, Britney. Tako si dobra. Obožavam te. Jao, deco, prestanite da se zavitlavate. Hej, da li me čujete? Odlično. Vreme za crtanje.
Ovog puta imate ovakvu igračku. To je malac. On čak i peva, gledajte. Hajde, počnite. Odlično. A čime ja da crtam? O, to su krede. Okej, a Miloše? Napravit ću konturu. Tako je. Obožavam crtače o malcima. Ja sam njihova obožavateljka. Odlično mi ide, zar ne? Ja imam talenat. Zatim treba dodati boje i to je to. Skoro sam završila. Šta? Da li je Britney već nacrtala? Moram požuriti. Dakle, prvo kontura. Aha. Moram se ubrzati. Glavno je dodati što više boja. Da, to je već druga priča. Ej, Britney, zašto se smeš? Tvoj malac je tako smiješan. Izgleda odvratno. A vidi kako bi trebalo da izgleda. Baš si bezobrazna. Šta da smislim? Točno, došla mi ideja. Sad ću upaliti klimu na vruću. Što? A zašto je u sobi postalo tako vruće? Sva sam se oznojila. Treba mi svež vazduh. Šta? O ne, moj savršeni crtež se otopio. Tako ti treba, Britney. O ne, i moja kreda se otopila. Užasno. Jao, kako ovo popraviti? Joj, postalo je samo gore. Šta da radim? Kako je vruće. O, deco, vaše vreme isteklo. Pokažite crteže. Bobby, hoću da vidim. Hajde. Jao, to je užasno. Okej, Britney, pokaži svoj crtež. Hajde, obraduj me. Jao, ne mogu da verujem. I ti si me izneverila. Znate šta? Niko neće dobiti ovu igračku. Ostaje meni. Tužno. Čekajte, šta je ovo? Bobby? Pa znači, to si sve ti uradio? Ups, žao mi je. Umiću te!